milosti, ljubavi. E sad, i to je važno. A samo vaskrsenje je nešto neminovno. Nešto što je zacrtano i Gospod kada se stvorio, on se stvorio besmrtnim. Naravno, on može, znači on nije pod nikakvom nužnošću. Znači, ako nas je stvorio da sad mi mimo njega možemo biti besmrtni. Ne, mi mimo njega ne možemo biti bilo šta, ali on nas je stvorio besmrtnim. Tako da tu besmrtnost mi treba samo da iskoristimo u smislu da nam bude radost. Jer svaku strast, svaki greh ko ovde budemo napakovali svojoj duši, ona će nastaviti da postoji sa našim duhom, sa našim dušom kada telo odbacimo. I to će nas tamo mučiti i pržiti i to će biti pakao, jer Bog nije stvorio pakao, mi ga stvaramo svojim životom. A ako smo svoju dušu ovde očistili, uhvatili se u koštac svojim slabostima, svojim strastima, možda ih nismo iskorenili, ali smo stupili na stazu isceljenja i očišćenja, to je već zalog da Gospod prima našu dušu i da ćemo tamo biti u radosti, oslobođeni od kanđi zavisnosti raznoraznih. Ne mislim samo na alkohol i na narkomaniju, nego uopšte čovjek danas traži samo od čega će biti zavistan i šta ćemo postati religija, šta ćemo postati opredeljenje u životu kome se on potpuno posvećuje. I sada ako to bude nešto što je ostrašćeno, nešto što nas odlači od Boga, što nas odlači od istine, onda to biva ogromno breme na duši kada duša napusti telo. I borit će se s time. I zato mi sada, još dok smo živi, a nama je život dat ne za ludi provod, nego za ozbiljan, za ozbiljno poniranje u sebe kao jedan poligon za smrt, odnosno za prelazak iz ovog života, on je tamo večni, da se očistimo što više, da bi tamo bili u svetlosti i u radosti. To je kao bilo čemu u ovom životu, u ovom svetu, da ako hoćemo da idemo na letovanje, vodimo računa da smo uštedili, da smo zdravi, da je auto dobar, jer ako je auto loš, ako sam bolestan, ako nemam para, to letovanje će mi biti, mislim, ono, odvratno. Neću se dobro osjećati. Nego ako sve pripremimo, tako i mi. Znači, sve radimo u životu, mi se pripremili za tamo, a to naravno ne možemo bez Božje pomoći. I onda... Ali, da li postoji moment kada zapravo ljudi u principu koji žele da se pokaju to urade, ali da to zapravo da dođe do toga da pokajanje nema smisla? Je li to kada nije iskreno ili neko kaže, znate da se kod nas u ovim ljudskim zakonima, tim nekim našim principima kaže, kasno si se pokajao? Pa postoji pokajanje ili ne postoji pokajanje? Ako je pokajanje, ono je pokajano i ono, odnosno, čovjek se pokajao. Znači, ne može on lažno se pokaje. To može, to se onda ne zove pokajanje, to se zove neka gluma, neko licemerje. Znači, pokajanje samo po sebi je zapravo živi kontakt sa Bogom i Bog prašta kroz pokajanje. Sve drugo nije pokajanje. Znači, ne može se reći lažno i pravo pokajanje. Kao kad bi neko rekao za dijamant, da li je lažan ili pravi? Ne. Dijamant je pravi, ovo su sve fejkovi. Tako da ako je čovjek fejk, on to nije pokajanje i to je u stvari ozbiljna, dodatno breme na njegov greh, ako je on lažno ili samo radi ne znam čega da bi mu pop rekao kao svaka tebi časta koju on otišao licom ili nešto ispovedio, to ponovo rad. Znači pravo pokajanje zapravo daje snagu čoveku da on zaista, ako je bio, ne znam, narkoman, bludnik, pohlepan, loš čovek, on kroz pokajanje, kroz Božju pomoć, kroz svetu tajnu pokajanja i ispovesti, zapravo on stiče snagu da više to ne radi što je do sada radio. U tome se sastoji pravo pokajanje.